Sine Boži. Po našem dubokom uverenju, posle evo ovih, ušli smo već u 10. godinu, dakle 9 godina iza nas, jasno je da je problem droge kao, ili narkomanije kao bolest i zavisnost jedan psihološki problem koji ima i svoje reperkusije ili izvore i u socijalnom aspektu, i u političkom aspektu, i ekonomskom aspektu, ali pre svega, iznad svega, u duhovnoj sferi života. Kroz komune, odnosno zajednice Zemlje živih je prošlo preko 3.500, skoro do 4.000 ljudi. I to je predivna stvar i važan podatak za svakog od nas koji smo učestvovali u osnivanju i učestvujemo u radu ove zajednice. Jer kada pomognete jednom čoveku, učinili ste veliku stvar, a da ne pričamo o tome da ovde zaista postoji jedan, čini mi se, vrlo efikasan način da se pomogne ljudima kojima je ozbiljno teško i koji su upali u ozbiljan problem. Zašto? Zato što je duhovna sfera života povezana sa posjedovanjem smisla postojanja. I onaj koji zna koji je smisao njegovog života, ma kakvi da su problemi na putu njegovog postojanja, njegove svakodnevnice, on ima jedan veliki, dubok i snažni motiv koji mu pomaže da prevazilazi probleme. Ukoliko je to vera u Boga, onda je taj motiv za onoga koji ima veru motiv iznad svih motiva, koji se temelji na dubokom uverenju da je Bog ljubav koji nas voli i da sve u našem životu biva po promislu Božijem. Prema tome šta god se našlo kao problem ili kao zadatak koji treba da rešimo, makoliko bilo to komplikovano i teško, sigurno je čim postoji kao sadržaj našeg života da ima rešenja i da će to rešenje kad tad doći, ali uz veru u Boga, uz molitvu, uz svoje lične kapacitete, znanje i talente treba dočekati moment da se taj problem razreši, to je da sazri vreme kada će problem biti razrešen. Niko od njih nije uopšte imao u glavi ideju da postane zavisnik, da postane čovjek koji ima poremećaj u ponašanju, da bude antisocijalan tip, dakle njima to nije bilo u ideji. Niko od njih nije pomišljao u tom trenutku da će to da ga dovede do neke problematične situacije. A to jeste najžalosnije ili najstravičnije kad je u pitanju droga. Što početak je uvek lep, ali nema džabe ručka. Mislim, onda cena mora da se plati kasnije. I to plaćanje kasnije može da bude stravično. Tako da, u tom smislu, oni zapravo u suštini nisu srećni. Mislim, to je ono što je definitivno jasno. Oni to nisu hteli da budu, oni su ušli u nešto iz čega se teško mogu izvući i zapravo kod njih ne postoji nikakva sreća zbog toga što su ne znam šta uradili, što su doživjeli nekakve halucinacije ili su doživjeli neke trenutke koji su nestvarni, ali nestvarno lepi, ali su ipak nestvarni. Dakle, to oni zapravo u suštini uopšte nisu srećni. Na početku bili smo fokusirani na to da krene Čene i da on krene po tom modelu koji smo usvojili. I strašno smo bili zadovoljni u početku i tih prvih godina što je Čene počeo da liči i ličio na ono što smo želeli. Ideja da bude 6-7, pa u nekom momentu i 8 objekata, jedina, dakle, ženska komuna praktično u Srbiji, tako dalje, nešto što je prevazišlo naše očekivanja i što je zaista dalo za pravo svima nama koji smo verovali da će to bude dobar i obiman projekat.
imali smo velike iskušenja i svi mi koji smo učestvovali kao osnivači i koji radimo za zemlju, živih i sa zemljom, smo učestvovali i u tome da kada su postojali problemi oko percepcije, a u nekom momentu zbog nekih drugih projekata, komuna, zajednica, je postojao ozbiljan problem sa razumevanjem u društvu šta se zaista u zajednicama dešava, onda smo mi svi koji smo učestvovali u osnivanju zemlje i sa njom živih i sa njom zajedno, dakle, živimo, se aktivno uključili u to da u najširim društvenim raspravama objašnjavamo i upoznajemo ljude sa tim šta se u ovoj zajednici dešava. I uspeli smo i to da prebrodimo. Sećate se, to su teški trenuci od pre nekoliko godina, jer u svesti javnosti postoji poistovećivanje i onda su svi isti sa nekim užasnim i negativnim stvarima koje su se na drugim mestima nažalost dešavale. Iako smo, dakle, u početku imali ideju da samo one koji imaju problem sa psihoaktivnim supstancama držimo u ovim kućama i pružimo im mogućnost da se rehabilituju, vremenom su se pojavili i neki drugi ljudi sa nekim drugim problemima i koji boli od nekih drugih bolesti zavisnosti. Tako da u poslednje vreme može da se desi da se nađe neki kockar, neki alkoholičar i iako postoje razlike i nekakve specifičnosti kod svake vrste bolesti zavisnosti, u jednome su gotovo sve, ako ne iste, onda su bar slične, a to je da unutrašnji neki duhovni problem koji neko nosi u sebi pokušava, umjesto suočavajući se s tim problemom, da ga razreši, da ga pobedi, da ga prevaziđe i tako ojača, izleči nekim pogrešnim lekom, to jest da pobegne od realnosti u neku vrstu fiktivnog i lažnog sveta, praveći od tog sveta ili pokušavajući da pravi neku vrstu nove realnosti i novog sveta, koji zapravo samo guta i crpe sve ono što čovek u sebi nosi kao dar od Boga, počevši od materijalnih dobara, a što je najgore, na kraju zaista čovek i dušu gubi. Dakle, postaje potpuno beskoristan i štetan pre svega za samog sebe, a onda je to dovoljno da bude takav i za sve ostalo. Zabluda o tome da ti možeš da kontrolišeš neku situaciju je suština, suština zavisnosti. Dakle, zavisnost se sastoji u sledećem, da se ponavljaju neka ponašanja koja su očigledno štetna i pored toga što su štetna, ti nastavljaš da ta ponašanja radiš i kad se šteta postane jako velika, ti kažeš izvući ću se. Ili ako se ne izvučem, onda sledeći put ću malo, pa neće to da bude toliko, ali onda opet nastaje problem. Znači, zato je to u psihijatriji, jer ima puno nekritičnosti, puno neuračunljivosti, ako hoćete. Mislim, ljudi čine 100 puta istu grešku. Razlika između trenutka ulaska u takvu zajednicu i 6 meseci posle ili godinu dana posle je ogromna. Ono što je na prvi pogled vidljivo, to svakako jeste taj fizički aspekt razlike, ali mislim da nije suština u tome. Jedna od suštinskih promena, ali oni kažu za sebe da su zavisnici. Znači, to je jedan uvid koji oni prvo zapravo stiču u svoju bolest ili, ako je prigodnije da kažem, problem koji imaju i koji postepeno nastaje, za koji je potrebno vreme. Potrebno je vreme i u smislu fizičke odvojenosti od supstance, u smislu fizičke odvojenosti od načina života koji su živeli prethodno, odnosno koji su živeli na ulici ili dok su se drogirali, dok su koristili supstancu, ali potrebno je i vreme da ta klima, atmosfera zajednice, pravila koja postoje, ali i podrška i razumevanje koje između njih postoje, izazove promene u čoveku, da čovek krene sam sebe da preispituje i da donese odluke da se promeni. Do sada je
prošlo 3217 zavisnika prema našoj evidenciji. Svi oni koji su bili makar jedan dan u zajednici jednostavno nisu mogli, nisu hteli, pošto su kod nas oni svi dobrovoljno, oni slobodno mogu da napuste kad žele, ali ne mogu da se vrate kad žele. Pređi malo pa i uho. I ovo samo jedna od mogućnosti koja je idealno rešenje za vrlo mali procenat zavisnika, ali kao takvo rešenje mora da postoji. Postoje pacijenti za koje jeste dobro rešenje substitucioni program, ali to traži jednu ozbiljnu superviziju države i stručnih službi, dok postoji i određeni procenat pacijenata koji su u ovakvim zajednicama našli rešenje za nastavak terapije, za jednu rehabilitaciju, resocijalizaciju, jednu socijalizaciju, tako da definitivno kao jedan od vidova ili jedna od mogućnosti mislim da je neophodno da postoji. U Srpskoj pravoslavnoj crkvi, kao i u katoličkoj crkvi, protestantskoj, postoji taj religijski, da kažemo, moment, to je vezivanje za Boga, za Hrista i tako dalje. To je neka vrsta, da kažemo, vertikale koja postoji. Ono što je značajnije, postoji jedan horizontalni odnos među članovima, koji je bratski, koji je drugarski, koji je adolescentno blizak, jel? Mislim, u tom smislu, pri čemu zapravo svi se na neki način zalažu da sačuvaju grupu, jer unutar grupe oni postoje, a kad postoji grupa, postoje i oni i onda postoji veza sa, ajde da kažemo, sa vertikalnim vođom, a unutar tog postoji, kao kažem, pravila rada terapijske zajednice, odgovornost za svakodnevni život. I oni ih horizontalno utiču jedan na drugog i interpersonalno rešavaju problem. Naravno, te zajednice nisu beskonfliktne. Nisu zajednice u kojima nema grešaka, u kojima nema poremećenog ponašanja, čak i možda poremećenih odnosa, ali se to sve rešava na način koji ne podrazumeva ni izbliza nešto što je se događalo u Crnoj Reci. Prema tome, nama će trebati jako puno vremena da zaboravimo tu Crnu Reku, ne da je zaboravimo s pozicije zemlje živih, nego da je zaboravimo s pozicije ljudi koji su to na neki način zajedno preživjeli, a nisu ni znali, ili ako su znali nisu mogli da urade ništa. Evo, prema tome Crna Reka nema veze sa terapijom. To je ono što treba apsolutno reći i zaboraviti. Ovo što se događa u zemlji živih, to je nešto što je sve stvarno zasnovano na civilizacijskim tekovinama socioterapije i religije, mislim, koja kao takva ima svoje mesto i te kako. Ako vi na jedan način živite 10 godina ili ne znam 5 godina, sigurno treba bar toliko vremena, dakle 3 godine možda i malo, da se vratite u neki drugi način života. To se može vrlo jednostavno videti na običnim stvarima. Ako ste, ne znam, stekli naviku da odlazite na određeno mesto, treba vam vremena, mnogo više čak, da tu naviku promenite. Ako, ne znam, pišete desnom rukom, jako teško ćete naučiti da pišete levom. Dakle, 3 godine je neko vreme koje je sigurno potrebno da se prvo na psihološkom planu promeni način razmišljanja i da se priviknu na stil života. Drugo, u krajnjoj liniji, sada više se ne govori o nepromenljivosti mozga. Savremene teorije psihijatrije kažu da je mozak neuroplastičan. Dakle, da ono što je neposredno iskustvo ili što je nekako dejstvo lekova, ali sad u ovom slučaju pričamo o neposrednom iskustvu, utiče na promene, na biološke, na fizičke promene u radu neurona. Da bi tako nešto moglo da se desi, godinama je to pravio heroin i druge supstance koje su oni koristili, alkohol ili neka druga zavisnost, takođe je potrebno značajno vreme da se sada izazove taj pozitivan efekt. Dakle, mislim da nije mnogo, ja se zalažem za to da boravak treba da traje dosta dugo, da je strpljenje da ostanu na tom programu dovoljno dugo zapravo ispit za njihovu promenu, odnosno za to koliko su duboku i pravu promenu napravili, i mislim da nije predugo vreme.
imamo tri etape lečenja. Prvo je revitalizacija, dakle da čovjek povrati sve vitalne funkcije u svom organizmu. Drugi deo, to je druga godina, to je rehabilitacija, to je najvažniji deo projekta, programa, a treća godina je resocijalizacija, da svako sebe sagleda iz ove perspektive, iz perspektive spoljnog sveta, gde će se vratiti, da li u istu sredinu, da li će da promeni sredinu, da pokušamo da mu nađemo posao, da ga angažujemo i da on postane socijalno prihvatljiv za svoju okolinu. Utisak je gotovo svih zavisnika, svih ljudi koji dođu, da je to jako dugo, ali kako bih vam rekla, mislim, to su ljudi koji nisu navikli da budu strpljivi, priroda njihove bolesti, njihovo prethodno životno iskustvo nije ih naučilo ni strpljivosti, ni upornosti, ni ulaganju truda. Prosto, sama zavisnost znači neodlaganje zadovoljstva. Sad zamislite kad vi nešto što percepirate kao zadovoljstvo treba da odložite na 3 godine. Njima je jako teško da odloži na 3 meseca. A drugo, kako bih vam rekla, i u psihijatriji se smatra da je uslov za stabilnu abstinenciju 2 godine. Znači, programi psihijatrijske standardne zavisnosti traju minimum 2 godine. Sudske mere lečenja se određuju na 2 godine. Dakle, to nije samo u programu ovom Zemlje živih, nego je to nekakav standard koji je opšte prihvaćen u medicini, zato što jednom stečena zavisnost od supstance je trajno stanje. Može se samo govoriti o doživotnoj abstinenciji, ali promena u mozgu koja se desila može se ublažiti, ali je trajna i iz tog razloga mislim da je trebalo, da treba provesti dovoljno dugo vremena na ovakvom jednom ili sličnom programu koji bi im pomogao da se vrate u normalan život. Bilo je oni koji su bili više od 3 godine. To praktikujemo kod žena, pošto su žene malo komplikovanije, one imaju jedan malo komplikovani mentalni sklop u odnosu na muškarce, jer žena teže ulazi u problem, teže izlazi iz problema i žena se teže odlučuje na lečenje. Zato imamo jednu samo žensku kuću, što ne znači da ženska populacija je pošteđena kad su u pitanju psihoaktivne supstance, ali žena jednostavno ima mogućnost manipulacije veću nego muškarac i one, kažem, teže se odlučuju na lečenje i potrebno im je duže da bi se rehabilitovali. Ja sam svestan činjenice da gotovo stresogeno deluje informacija da se očekuje da po 26 meseci, 30 meseci provedu u zajednici. Činjenica da iz zajednice je izašlo dosta štićenika koji su praktično sproveli kompletan program, da su oni u relativno stabilnim abstinencijama. Dobro je da se zajednica organizovala tako da se brine i o njihovom nekom socijalnom angažovanju i zbrinjavanju i nakon boravka u zajednici. Tako da opet kažem, postoje pacijenti za koje je zajednica idealno rešenje, njih nije puno, ali definitivno jedan takav vid posthospitalnog tretmana bi trebao da postoji. Treći stepen ili treća etapa lečenja je resocijalizacija, kada mi njih puštamo kući. Prvi put oni se vide sa porodicom posle pola godine. Negde oko 10 meseci puštamo na jedan vikend, a posle godinu dana ih puštamo na takozvanu proveru, da oni sebe vide iz one druge perspektive sveta, svoje porodice, svog okruženja. I onda se vraćaju, posle na 18 meseci puštamo, pa na 24, i onda ih puštamo sve češće i češće na neke vikende, da bi oni onda videli otprilike sebe, da procene da li će se vratiti, i da sa njima razgovaramo, svakako i sa njihovom porodicom, imamo roditeljske sastanke na mesečnom nivou, da vidimo šta možemo da im ponudimo kada izađe. U širokoj paleti onog što bi trebala zajednica da ponudi ovim pacijentima i zajednica živih ima svoje izuzetno logično mesto. Meni je žao što nevladine organizacije, što neki drugi vidovi organizovanja nisu napravili takve zajednice, tako da pored zajednice koje pri Srpskoj pravoslavnoj crkvi nemamo, možda i
u drugom formatu nešto slično. Pitanje povratka u okruženje je nešto što je sad, kao kažem, dodatno pitanje koje ne može da ima direktne veze sa zemljom živih. To je sad već jedan proces reintegracije i resocijalizacije u kome bi trebalo da učestvuju i drugi elementi osim pravoslavne crkve. E sad, Srpska pravoslavna crkva može da obezbeđuje, da kažemo, institucije i organizacije koje bi omogućavale tu reintegraciju kroz mogućnost zapošljavanja i tako dalje. Mi pokušavamo da kada svaki od ovih štićenika završi svoj proces boravka u zajednici, jer nije cilj da ostane u zajednici, nego da se osposobi da živi jedan normalan život, pokušavamo da mu nađemo posao, što danas bilo kome nije lako, a naročito nekome ko nosi ovaj pečat, ali evo, hvala Bogu, blagodareći dobroj volji ljudi, pojedinaca koji često imaju razvijene poslove u privatnom sektoru, do sada smo uspevali i uspevamo da se pronađe posao za gotovo sve one koji su završili ovaj program. Postoje firme i već neki period koje zapošljavaju lica sa posebnim potrebama, lica, invalidna lica i tako dalje, ali to nema dovoljnu podršku i nadzor, odnosno podršku društva. Zakon o socijalnom preduzetništvu trebao bi da uredi sistemski tu oblast. To bi značilo u ovom konkretnom slučaju, kada je Zemlja živih u pitanju, da nekoliko osoba koje su završile program, zajedno eventualno sa nekim čovekom iz struke, ne moraju da budu svi, potrebno je čak da bude neko iz struke, da li neki menadžer, da li neki koji je u tom zanatu, da naprave firmu i da onda pre svega svojim radom i zalaganjem, ali i uz podršku i neke beneficije koje bi dobili od države, naprave kompaniju u kojoj bi, naprave privatno preduzeće gde bi u stvari zarađivali svoj hleb. Šta ćemo mi raditi u budućnosti zavisi od dva faktora. Jedno je od potreba, to jest šta će okolnosti diktirati, koliki broj interesenata će nam se obraćati za pomoć i drugo od, naravno, materijalnih mogućnosti. Naša je želja da u najvećoj meri u kojoj je to moguće izađemo u susret potrebama društva u kojem živimo, jer ovo je zaista jedan veliki, veliki društveni problem i siguran sam da različite institucije u ovom društvu i tekako imaju posla i da samo udruženim snagama i kapacitetima možemo efikasni da budemo. Dakle, uopšte nije važno da li je ovo projekat crkve ili je projekat države ili projekat neke druge institucije. Sticajem okolnosti, Zemlja živih je inicijalno projekat crkve, ali mi smo otvoreni i za učešće svih ostalih u tom projektu i to se realno i dešava. Želja nam je da potreba za onim što Zemlja živih radi bude sve manja i da mi kao društvo budemo što zdraviji i da praktično nemamo toliki broj, nažalost, ljudi koji su zainteresovani da dođu u zajednicu i da uz to pokušaju da prevaziđu svoj problem. Ja se nadam da će to biti, dakle, da će zemlja živih već sada ima tu funkciju, a to je ta obrazovna i da kažem društveno preventivna funkcija, da ljudi koji rade i sarađuju sa zemljom, kao i naši štićenici, dakle, da mladim ljudima prenosimo šta se sve dešavalo i šta je sve te momke i devojke dovelo
do toga da moraju da potraže pomoć u komuni. I mislim da je u tom smislu da je to sledeći put i pravac na kome će zemlje intenzivnije raditi. Thank you.